Ljudi moji, vrijeme je da postavim bundevu na svoje mjesto. Znači, impadine, brate moj, da li si ti siguran, samo ćete to pitat, da li si siguran da ovu bundevu moram tamo da postavim? Ajde, pričaj. Slučaj me ovako, ja sam, ajmo reći, 100% siguran da to treba da se desi. Zato što su tu tri mjesta, što ne, vidio si sam da su tri mjesta. Pa vidio sam, buraz moj, a nas je trojica na serveru, ali pazi ovu, znaš šta mi je čudno? Znači, nas trojica smo dobili po tri bundeve, jel tako? Da? Tri bundeve će, tačnije, svako od nas će po jednu bundevu da postavi tamo. Šta radimo sa ostalim bundevama, buramo? E, pa to ne znam, to ne znam. Slušaj me ovako, ako ljudi slučajno znaju, nek pišu u komentare i ako misli da bi trebao ti sad da postaviš tu bundevu tamo, nek opale like, čisto da vidimo koliko njih to misli. Pa dobro, pa paz nešto. Znači, ljudi, svakako ćete vi lajkovat video, jel tako, tako je, ali ovo što Impe kaže, znači, pogotovo lajkujte. Idemo na ovom klipu 25.000 lajkova i obavezno svi lupte taj subscribe koji niste. Situacija je da čovjek ne povjeruje impadine. Znači, situacija je da čovjek ne povjeruje. Slušaj, ja nisam bio od onda na serveru. Znači, od onog dana. Nisam koliko dugo bio? Nisam životom, što baš sam trebao da budem. Izdešavalo se neki stvari, morat ću ja to te pokazati. Kakvi stvari, Impadne? Ma vidjet ćeš, ali slušaj, ajde mi ne gubimo vrijeme, hajmo mi tamo. Impe, nemoj me prepada, buraz moj, nemoj me... Nije ništa strašno, i to za tebe je dobra stvar, vjeruj mi, ali hajde, nema veze, kasnije ćemo mi to provjeriti. Pa, hoćemo ići postaviti ovo čudo. E, ljudi, pisao, i znaš što sam rekao ljudima, da pišu ova imena za ova dva majmuna. I ništa, jeb ga, nisam vidio komentar. Aha, hajde, nek pišu i u ovoj epizodi. Pište, pište i u ovoj epizodi, ajmo i ovamo. Ajmo ovamo, ba, pusti sad villager, ajmo ovo postaviti, ovo riješite muka, a ljudi moji, ja ne mogu vjerovat, znači, znaš šta me još interesuje, Impe, znaš šta me još interesuje? Dokad, buraz moj, samo mi reci dokad će se ovo sve izdešavat, mislim da šavat. I ja se to pitam, čoveče, znači, nema dana da mi ne uđemo ovdje na ovaj server, a da se nešto ne desi, čoveče. Pa kako bo, i kaže, iznenađujete se previše, pa kako se ljudi moji, bala, neću iznenađivat, šta je vama, au, Impe. Šta je? Impe, otkud tebe, buraz moj, vidite. Hej, nemoj da jedeš gov na konju jedan, hajde da postaviš tu bundevu da ne trošimo vrijeme, drago cijelo. Ajde, ajde da riješimo ovo što prije. Impe, polako, buraz moj, polako. Uzmi taj mač, dobro je. Uzao sam mače u ruci. Zna, imaš ti možda kakve pantalonce za mene, vidi me kako sam obučen, buraz. Pa imam samo ove svoje, ne mogu, moram ostaviti u elektros. Daj mi barem kapicu, Impe, daj mi barem kapicu, buraz. Evo ti kapica. Daj, vama, znači sad idemo obojica, sad ćemo da vidimo, možda neće biti ništa strašno, znači možda neće biti ništa strašno. Šta je ovo, halo, konju? Ko je, šta? Pa što je otvoreno ovo, budaletno jedna? A ja ulazio što je otvoreno. Čuj ti, Jula, pa što nisi zatvorio, budalo jedna, ja zatvorio za sobom kad sam bio u šu i zač. Ma, šta ga imam zatvarat, pust me gluposti, što ne, nemoj me zecat. O, ljudi moji, pogledajte vi ovo, znači, buraz moj, ovo je stvarno strašno. Nije ovdje desno što je. Aj, polako, sam paz na zamke, znači, sam paz na zamke. Kakve zamke, nisu nikakve zamke. Pa nisu, ali možda imaju zamke, otkud ti znaš, buraz moj, jes normalan ti. Ojoj, čovječe, ojoj. Ajde polako, aj ti prvi, ne, ja ću prvi, pust mene prvo. Ajde, ulaz gore. Halo, jedna krava je tu, Impe, nema druge krave. Ima, eto iza. Ima, evo iza. Oj, kako je, nisam vidio, burazmo, evo nas. Evo nas, tu smo ljudi moji, šta je burazmo? Jesi ti postavio, ne, izgleda da je Krsko postavio svoju jednu bundevu. Pa 100% je on, znači nekako drugi, buraz moj, ja nisam svoj postavio sigurno, znači sad je na mene red. I znaš šta me interesuje? Šta te interesuje? Interesuje me, buraz, zašto ove krave se ovdje penju, razumiješ? Znači konstantno i ono u mom prošlom videu, kada sam otkrio ovo sve i kada sam istraživo, isto su ovako penjale na ova stakla. Ma nemam pojma, pust krave, budale ko budale. Ništa, da li ti misliš? Koji, buraz? Ma to hoći da vidiš. Ja? Šta je to? Ma, shulker box. Jaj, buraz. Ne, nisam. Jaj, pa sad sam se sjetio, balamba. Šta se sjetio? Pa ljudi pisali u komentaru ispod mog videa za shulker box. Kaže ta minuta. Jaj, ja sam budala. Pa je ti sad zaboravio da mi ti ne reče. Otkud shulker box? Kako ja nisam skonto prošli put? Nemam pojma, nisam ga nija vidio. Ja kontam tek sad došao ovdje. Slušaj, Impadne, odmah. Da li ti misliš da je vrijeme da ja ovo stvarno postavim, buraz moj? A brate, šta ti ja znam, ja mislim da je vrijeme. Znači vrijeme, a kako ćemo, šta ćemo, Roki, šta da radimo? Pa, na 3, 2, 1, kako ćemo, ha? Ništa, na 3, 2, 1, ljudi moji, ja ovo postavljam, vi obavezno lajkujte ovaj video. Znači, halo, Impe, slušaj me ovako, 3,
Hoćeš ti, znači, da mi pomogniješ u odbrojavanju, znači zajedno idemo. Može, ja kažem 3, ti 2, ja 1 i onda postavljamo. Ne, nemoj, Šone, gubimo vrijeme, znači aj, dobro, ti 3, 2, 1, na stvari postavljamo. Stani polako, znači, hajde. Na 3, 2, 1, jesu, razumio, na sad postavljamo. Razumio, 3, ajde, broj. 2, bježi kravu, joj, ubija kravu impe. No, oj, valjda neće se ništa strašno desiti, aj ne vezi, 3, 2, 1, sad. Impe! Šta ovo je Impe? Buraz, šta je bilo, Šane? Jesi ti čuo nešto? Buraz? Jesi ti čuo. Neki ljudi strašan moji, zvuk. Ljudi moji, znači, Buraz, meni dobro nije. Ajoj, Buraz, šta se dešava? Znači, ja ne mogu da vjerujem. Buraz moj, šta da radimo, Impadini? Ja nemam pojma, eto, postavili smo sve tri bundeve i šta sad? Šta bi trebalo sad Impe, da se desi? Impe, šta je ovo, Buraz? Šta? Pa vidi ovo nešto ispod krave sad. Vidim, na Shulker boxu sam vidio. Ja ne mogu da vidim. Te sklonije Buraz, sklonije. Još je, a ja sam mi ubio Šan. Impe, ovo neće biti dobro, Buraz moj. Ja mislim da neće, bukvalno sam mi udario samo jednom Šan. Pa i ja sam ono samo jednom, nisam je više udarao puta, a ljudi moji, a braćo moje. Dobro, pusti sad kravu Šan, ovdje se nešto pojavilo. Šta ćemo Impe? Nešto iznad Shulker boxa. Ja ovo ne bi da otvaram, u stvari otvor ćemo. A ovo Impe, knjiga. Baj, bundeva, impadne! Impadine, brate moj! Ovo je sve zbog kravi, dođi vam! Uzmi mač u ruke, kako ćemo? Ne znam, Buraz, hoćemo zvrada, pročitamo knjigu. Hajmo, znači, uzmi ti i čitaj. Uzmi i čitaj, Buraz moj, pak od puklo da puklo. Stani ova, imam bolju ideju, Šone. Kakvu ideju, Buraz? Šta misliš da mi ovu knjigu kasnije pročitamo? Kad kasnije, budaletno jedno. Kasnije, ha? Da neće biti kasno kasnije. Aj, ja se nadam da neće. Hajmo mi tamo Šone da te pokažem šta se Joj, požuri, Da, da vidim šta mi hoćeš pokazati. Znači, kasnije ćemo knjigu pročitati, a sad dolazi, prati me Šone da vidiš ovo. Pratim te, Buraz moj, znaš šta, čega se ja samo bojim? Čega, da nećemo mi sad postati ukljeti zbog ovog što smo poubijali ove krane, Buraz moj. Ovo je mrake napoj, pa da nećemo, brate moj, ništa je polako. Joj, ovo ne valja nikako. Ja mislim da ovdje ima krevet, tako da dođi da prespa, ima jedan, odmah unutra, mislim da ima još jedan, sačekaj. Hajde, ja ću ovdje legnim, ja ljudi. Ima, evo, ja sam lego, brate moj. To je to, Buraz. Joj, dobro jutro, braćo i sestre, i padine. Oj, brate, prepade me konju jedan, kad prije dođe do mene, budaletno jedna. No, eto, probudio se, hajmo mi Šone kući, hajmo. Gdje je to čudo što ti mene hoćeš pokazat, da im reći? Samo ti mene prati, Impe će te pokazat sve, znači, samo strašno ili nije strašno, posljednji put te pita. Pa vidi, bit će dobro, vjerojatno će biti dobro zato što si dobio nešto. Dobio nešto? Čuj, dobio? Ja nisam dobio, ti jesi dobio. Šta sam dobio, Impe? Kako ti znaš da sam dobio nešto? Ma znam, ništa me nemoj pitat, samo me prati, Impe će tebi sve pokazat, znači, dobro. Nismo daleko, vjeruj mi, znaš, kod Krskove kuće je tamo, tako da blizu. Kod Krskove kuće? Ajmo, eto nas samo što nismo, moj brat. Impe, alo, brate moj. Šta je, brate, joj. Pa šta je ovo, Buraz moj? Šta se ovdje? Ljudi moji, šta je ovo? Jel ovo bilo malo prije, Impe? Jel ti vidiš to i ja, Šone? Pa Impe, brate moj, znači, jel ti vidiš što i ja vidim, Buraz moj, nešto, šta je ono roki? Brate, sve je pozelenilo, naši skinovi. Pozelenilo, Buraz moj, pa vi... Krskova kuća, sve... Ovi cijeler to je batan. Šta je ovo, brate, šta se ovdje dešava? Impe, da ovo nije Krskovo masla, neki prank, nešto, ali zašto bi sam sebe uradio otići? Ja, upravo se, zašto bi sam sebe... Ljudi moji, pogledajte ovo na šta liči, ja ne mogu da vjerujem, im padne, brate moj. E, da ja tebe pitam, Šone, slušaj. Vidio ovo, Buraz moj, šta je? Jesi ti vidio ovamo ovu šumu? Šta je ovo, Roki? Nisi vidio. Pa šta je ovo, ljudi moji? E, ovo ti je bilo, znači, ja sam snimao, ovo ti je bilo. Ma ništa da se ti nemoj sekirat, Šone, ovo je stara stvarčica, znaš. Evo vidiš Impe, ovako. Vidiš šume, ja, kolika je Buraz, šta je ovo? Sad šumu, Šone, dolazi ovamo, ja ću sad da srušim ovo i ispod se nalazi čest, otvori čest. Šta je ovo, Buraz moj, kakve su ovo rakete? Uzmi slobodno jednu raketu i postavi je tu napod negdje. I gledaj gore. Vatromet neki ja. Vatromet, bijaš sad da ja postavim ponovo ovo ovdje i hajmo dalje, znači, aj ne moramo sve, znači. Moj, ja ništa ne kontam. Vidi ovako, i ovdje su isto rakete, i ovdje su isto rakete. Vidi čestova gdje se nalazi, a joj moj brat. A to sam ja skontao, dolaze ovamo kuće. Jel ovo za mene to što spričao? Tvoja stvar se nalazi, ja mislim, ovdje, tako da sačekaj da vidimo, jel tu? Jeste, evo ga, izvoli. Šta je ovo, Roki? Kapica Šone. To sam ja vidio u svojoj epizodi.
Kapica šo ne buraz. Joj, Impe, brate moj, ova jaka neka kapica jača nego ova moja dijamantska buraz moj. Znači ljudi, ja pogledajte ovo. Ja ne mogu da vjerujem, ali ko mi je ovo dao? Ko mi je ovo dao, jel? Ko mi je ovo dao? Ne znam, ali to odlazi ovamo, dođi da pokažem, znači. E, ovdje ja mislim, ovamo se nalazi krskova spada. I ovdje još jedna hrava. Šta je ovo? Buraz. Šta je ovo, ovo nije bilo šale? Nevidljivi blokovi, koji je buraz? Nevidljivi blokovi krava unutra, ovo nije bilo. Pa ne znam, Roki, ja sad to vidio, konjino jedna. O, Impe, ali vidi ovo ovamo, buraz. Svinje proganjale sad krave, šta je? Kakvo je ovo groblje, kad je sam... Impe, brate moj, je li ovo bilo? Šta je ovo, bro? Ne, ovo nije bilo. Ja ne mogu da vjerujem. Šta je ovo, Šone, kakvo je ovo groblje? Impadine, znači... Stani, čekaj čovječe, kad si ti našao tek ovo mjesto, sve je ovo bilo, jel tako? Ma nije bilo, evo ovo... Kako vola nije bilo, budaletko je? Ovo groblje, ovo nije bilo 100%! Šta se sad ovdje dešava, ljudi moji, šta je? Ovo nije pojavilo kad si ti postavio bundevu. Ne znam, buraz, ne znam, znači srcem počelo upat. Al šta je se onda pojavilo kad je Hrsko postavio svoju bundevu, da mi reci? Impe! Šta je ovo? Impe! Šta je ovo? Šta bi, buraz, šta bi? Ja ne znam, ali čekaj, ja sam totalno zbunjen, brate moj, ja pojma nemam o čemu se ovdje radi, kakvo je ovo grob, šta je? Oj, buraz moj, znači koliko tebi ništa nije jasno, toliko još meni više nije jasno, ovo je creepy, znači baš creepy izgleda, ljudi. Ljudi, braćo, jao, Impe, čest, ne bi ja ovo da otvaramo, Impadne, ovo, ovo, ima šta, nema ništa, dobro je, dobro je, kako je ovo, buraz moj, ja sam, ljudi moji, u šoku, znači, halo, buraz moj, ja ne mogu da vjerujem, a kakva je Impe stvar što Krsko je nešto dobio isto? A, to sam ti pošao da pokažem, ali ti meni odvratio pažnju na ovo grob. Pa ja sam ovo vidio odmah na početku nekad, buraz moj, bolan, ja konto ti mislio na čitav ovaj dio, pa ja ne mogu da vjerim. Ja ne mogu da vjerim, buraz. Ja to nisam ni primijetio, e čekaj, ovdje je ta stvarca, što ne znači, ja mislim. Gdje si oršao daleko? Halo, iza, kod krave, kod krave. Aha, evo me, tu sam, ja. E, eto, pogledaj, znači to je za Krska. Vidi čizmica. Da li ovo uzeti sebi, ja? Za mene nema ništa, brate moj, za mene nema ništa. Koliko za tebe nema ništa? Pa sve sam pretražio, ništa nema za mene, ništa. Pa nemoguće, budala. Evo, vidi ovo, evo, pogledaj šta ovdje ima. Pogledaj, eto tu, pogledaj šta ima. TNT. Ja, a pogledaj šta ovdje ima, evo, vidi ovo sad. Oj, pa buraz, ispod svaki bundevi neki čest ima. Ja. Ovdje nema ništa, kako nema ništa? Tu je trebala najvratnije biti moja stvar, ali nema je. Slušaj, gdje ti uzmi onu knjigu u ruke i pročitaj nam šta piše u nju, molim. Ajmo, evo ovako, znači, jesi spreman? Jesam, ajde čitaj. Oj, Šone, znači, naslov je Bundeva i u knjizi piše...